To je to. Ovaj, morali smo da prekinemo zato što moramo da pustimo jedan kratak EPP i normalno da krenemo sa pregledima dana. Taman je vreme. Možemo da zalepimo jedno uz drugo. Mi se vraćamo brzo. Vi idite na Instagram stranicu Red Donja Crta Pitam za druga. Na storiju, eto, možete postaviti neko pitanje. Možda baš vaše pitanje bude postavljeno. A večeras, pored Paulinog tata, uključujemo i Paulinu sestru, tako da bit će priča večeras o svemu tome i o svemu što vas zanima. No, o tom potom idemo na prvi pregled dana. Dan 186. 11 sati i 38 minuta. Ti kad s nekim u vezi dugo i kad s nekim ti dugo već nije lijepo, onda imaš, akumuliraš emocije u sebi koje su viške, koje hoćeš nekom da daš, a ne možeš ih da, zato što tada u kojom si u vezi, jednostavno želi ih primiti na taj način. Dobro, kužim, ali Razumiš? Vladimir, ako... Eto, dobro, pa... Znamo, vidimo se viće da je lako sranje, da ne znam nikad uče. Pa dobro, ti... Ne žao, nego... To je logično. Opet ne spadila nekog žada, nego... Mašina se grižnju žada, jesu sjećaš, onda sam cijela i rekla sam, e, slušaj me. Mi si pričala s njim, nisi? Ne. Plakala sam ja, pa me niko nije pitao kako mi... Pa do ovog trenutka više ne možeš grižnju savesti. A? Nemaš od ovog trenutka više. Imam ja grižnju savest, ali šta, ne mogu, ne želim raditi ništa vezano s to. 12 i 24. Mislim, ja ću da, bit će to. Ne, neće ja biti. Ja ću se pomiriti. Nikada nećeš. Nećemo biti nećeš. Drugovi opet. I džabe što ližeš i Milice dupe, nećeš se pomiriti. Ne ližem ja Milice dupe, ja s Milicom. Nećeš Milice videla moja pokajanje. Milice videla moja pokajanje. Ok, odlično. Da bude dobar s njima, ali nemoj misliti u nijednom trenutku da ćeš se preko Milice pomiriti s njim. Ne. Nećeš. Ako je to razlog zašto je ližeš dupe. Ja, nećeš ne ližem dupe, nego ja Milice nećeš volim. Se po... Dobro, ali nećeš se pomiriti s njim. Jer onako je i ti malo normalan, a mislim da je, neće se pomiriti s tobom. Jer što si mu ti prouzrokovao je katastrofa. On meni nije. Neco, on je show program, on čovjek se sprda. On je show program pa se igra sa nečim emocijama, on je show program pa je nekoga vređa. Neco nije mislio da si toliko nenormalan i da će do toga doći. 12 i 26. Oh, koji će mi ih... Što mi je otrebao? Oh. 12 sati i 57 minuta. To mi se nikad u životu nije desilo, kažem ti. Ja sam se toliko krvničke borila za ljubav, mislim da to ljubav. Koja ljubav? Ali ja nisam bila pametna, ja sam mislila da ceo svet ne vidi neke stvari, a da sam ja u pravu. On treba da bude pre svega čovek, da te ne iskorišćava na najniži mogući način. A mi prišla sad? I ne tražim od njega kada je čuo da mi roditelji imaju, ne. Nego se smeje pod mukom, ali kunem ti se kad sam pričala juče, zamišljala on se ovako... To me malo iznenadilo. Jer sam mislio da bar ima toliko ljudskosti da kaže čekaj bre Miljana, šta se dešava? Aj leži ovdje pored mene. Prezrela sam ga zbog da toga. Da dođe tu, da... Prezrela sam ga zbog toga, ne daj Bože da dođe. Ne da mu Bog da dođe. Ja ne znam šta da ti kažem, ja... Kažem ti, Kristijane, da nikad nisam u životu pljunula majku, da nikada u životu majci nisam rekla, ali skloni se. Ali to si uradila ja. A to sam uradila ovdje. Znaš kući kako se ponašam da majci. Evo, dođe neka ti kažu ti ja. Nikad tu scenu. Ne znaš što, ja sam izgubio majku. Pa skuvam kafu, pa pijemo kafu, ja sam pa se pričamo. S majkom opasno svađao u životu. 13 i 37. Znači da umrem. Najrađe bi, brate, znaš, molim Boga, ono svaki dan se ne probudim. Ne, ne, lepo. Majke mi te, bro. To mi je uvaj, vero. Ja da se nosim sa činjenicom kad izađem da moram se razvedem i to je meni poraz. Nisam teo da budem ko moji roditelji. A baš sam se trudio oko braka, znaš, maksimum svoj dao. Jurio da nam zaradim, da nam obezbedim za ceo život. Za ceo život. Mi nismo morali ništa da radimo. Ja sam nama obezbedio. Hteo sam dodatno da zakucam. Znaš ono, s ovom zadrugom. Tap, zakucam. Još pa kupujemo nešto i onda da se pravi dete i ono sve. I et. Ono, sad znaš. Da si ostavio.
okej, kriv sam, ali ne toliko. Ko je to meri? Pa i da sam se ljubio, na primjer, aju, pa i mater, tu sam, sačekaj da izađem. Mamu, šamaraj me, šutni me u dupe i nastavljamo dalje. I da sam to, na primjer, radio. I da sam, kažem, i da sam. Te, brate mi. 13:48. Dragi Boro, čestitamo tvom bratancu prvi rođendan. Proslava će se održati u Dubiozi. Lepo se povedite. Pozdrav, veliki šef. Četrnaest i dvadeset. Petnaest i petnaest. Odvrat je to što pričaš, da znaš. Ali ne pričam ništa... Pričaš katastrofa stvari. Dobro. Odvratna, odvratna. Gledaj, dajem ti poređenje. Ne budeš sa mnom. Znači, što mu učiš, ne kapiram? Gledaj, dajem ti poređenje. Dobro, što mu učiš? Mogu da ti pričam, ali možda me pustiš. Dok je bilo to... Bum, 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 bum. I krenemo. Dobro. I sad te boli k***. Ma da. Sedi, brate moje, nemoj da stojiš. Vratili smo se, odali smo prvi pregled dana. Kao što smo običali večeras, uključili smo Paulinog oca. Obećali smo i Paulinu sestru, uskoro ćemo i nju uključiti, da popričamo i sa njom, da vidimo kako ona gleda na njeno učešće u ovoj sezoni zadruge. I... Ja se izvinjavam što sam bio na nogama, imam ovaj Nadal sindrom, pa... Ni na noga, ni... Da, da, pa to je dobro kad dobiješ neki tik. Ja recimo imam tik i to je, znači, već... Stigo mi jedno pitanje, meni lično ovako na Instagram, kaže, zašto Candy stalno ljubi desnu ruku? Ja rekao... Ne, ljubim bradnicu. Dok ti ja objasnim šta Candy radi, seko, pusti. Ali nije, dosta ga manje sad, sećaš se u zaduzi. Dosta ga manje ljubiš, da. Okej, okej. E, 0677-300-300, prvi pregled dana iza nas. Fantastična priča i evo, popričali smo i sa Matijom Paulinim ocem. Kao što reče Candy, večeras nekako smo se fokusirali na Hublin, na porodicu Hublin, je li tako? Mislim, Candy se fokusirao da... Zvuči kao hublo, kao čuka. Hublo, pa da. Eto. Možda su oni neki vlasnici ili su vlasnici? Daj Bože. Mislim, za njih, ja im želim sve najbolje, druže. Pitat ćemo ih svakako. Imamo i njenu sestru na Viber pozivu takođe. Da vam ne objasnim, malo pre smo vam rekli šta i kako, ono, veštačka inteligencija, hologrami, virtualna realnost, totalno ludilo kad je u pitanju, pitam za druga i svašta vas još nešto očekuje, lagano, o tom, potom. Potom, ajde da je uključimo, kako se zove devojka? Ja se, izvini. Ornella, ja mislim. Znaš i ti? Ornella, čini mi se. Ima Orfanela, to je kad... Na. 17 i to, šanice. Ajde da vidimo da li je spremna, da li je sa nama na vezi. Ćao. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ste svi u porodici tako lepi. To je bio moj tekst, ali eto ti si rekao. Izvini, pa reci, vidiš da me nije čula. Ajde. A ona nas nije čula. Čuješ li ti nas uopšte? Oprosti, da, malo...
Znači, neću, ništa, ti se napući sam. Jel nas čuješ? Da, čujem vas. Kako je ovako uvek neprijatno kad Candy priča s nekom devojkom, je li moguće? Ćao, Mila, izvini, molim te, izvini. Da li nas čuješ, klimni glavom, trepni dva puta. Čujem. E, dobro, malo kasni zvuk, nema veze, nećemo da zamerimo ništa. Vidimo da si u automobilu, čini mi se da je ovo gore jelkica, pretpostavljamo limun. Da. Kako si, jesi dobro? Jesam, hvala. Kako ste vi? Evo, radimo. Hvala ti što si izdvojila malo vremena da se uključiš ovde sa nama, da popričamo o tvojoj sestri. Hoćemo da postavimo bukvalno svoje ista pitanja kao i malo pre. Pa, otprilike, da. Hoćeš da počnemo od prvog? Ajde, ti rokaj sada da vidimo da li si se zbunio ili nisi. Izvini, zbunio se, jesam. Mislim, ja nisam očekivao da su obi sestra ovako lijepe, ali sad već, znaš. Koja ti je lepša od sestara? E, sad si našao. Ajde, ili. Izvini, molim te. Ili. Reći ti posle. Ne, ili. Oli me pušti da radim posle. Oli me pušti da radim. Izdosi Paulu. E, ovako, prvo pitanje za tebe, ono što nas, mislim, što gledalce najviše zanima, jeste taj njen odnos sa Franom. Da li si ti znala, pošto otac eto nije bio upućen u to, ti si vjerojatno bila upućena u sve to, kako je to funkcionisalo s polja i da li si očekivala da će po samom njihovom ulasku oni prekinuti i otići na druge strane? Naravno da nisam bila očekivala da će oni prekinuti po samom ulasku. Mislila sam da će biti zajedno, to je da će se držati zajedno. Mislim, očekivala sam svašta, realno, ali da će prekinut po samom ulasku, to sigurno nisam bila očekivala. A kako su oni funkcionisali s polja? Pa realno, koji svaki drugi par? Mislim, ne znam kako bi sad, da li bi rekla da su bili loš par, dobar par, svaki drugi par ima svojih uspona i padova, dakle... Je li tebe, Paula, razočarala ili si očekivala ovako njeno ponašanje u zadruzi? Iskreno, mene moja sestra nije razočarala. Naravno, ima svojih uspona i padova, ali ja sam iskreno ponosna na svoju sestru. Smatram da je vrlo jedna jaka djevojka. S obzirom da je to sve novo. Dakle, nikad nije bila u takvom nekom svijetu, okruženju, tako da ponosna. Mislim, ponosna na nju kao sestra. A reci mi... Pitali smo to i tvoga oca, on nije htio da nam da konkretan odgovor. Sa kim je tebi ona izgledala najljepše u ovoj sezoni od svih tih njenih simpatija? Moja sestra. Meni je moja sestra najljepša kada je sama. Slažemo se. Evo, Candy klima glavom, kaže jeste. Vidi ovako. Kako ti gledaš na ovu celu situaciju Paule i Tomovića? I da li je to pravi Crnogorac za nju ili je Candy ipak bolji izbor? Candy je uvijek najbolji izbor. Pa. Kraj, doviđenje. Ne mora više. Neka ona pobedi u kvizu večeras. Ti si večeras pobjednica, osvojila si i pametni sat i putovanje i sve. Da. Hvala. Neozbiljno, kako gledaš na njen odnos sa Tomovićem? Ne gledam. Ne znam, iskreno ne znam. Smatram da... Evo, ne znam. Da to realno nemam komentara. A da li su ti... Dosta ljudi komentariše da su oni im nekako slični. Po ponašanju i po dosta nekih stvari. Da li su i tebi oni slični? Da li su se možda spojili baš iz tog razloga? Ili jednostavno... je vrijeme učinilo svoje, tamo već provode dugo vremena i stvorile su neke druge simpatije. Vjerojatno je u pitanju vrijeme te čitava situacija. Smatram da je svaka osoba koja se nalazi unutra u zadruzi da je jedinka za sebe, unikatna. Te ne znam, da li je neko baš poput moje sestre ili poput, ne znam, Miljane ili poput Frana ili ne znam kog sve da nabrajam, ne želim nabrajati. Trenutno smatram da niko nije unutra baš da su isti. Svako je jedinka za sebe, svako ima svoj štih, da. A kako to komentarišu ljudi iz vaše blizine, tipa vaši drugari, drugarice, šta kažu za nju? Da li je ona ista kao što je napolju sada dok je unutra? Po čemu se razlikuje? Šta je tebe iznenadilo, recimo?
Iznenadilo me to što moja sestra, naime, smatram da ima puno više toga za pružati, za dat, ona je više otvorenija osoba, nasmijanija, vrtkava, dakle, smatram da ima puno više toga za dat. Što mi je žao, na primjer, da ne vidim da je toliko kakva je vani. Isto tako, to, s time se slažu i moji naša okolina, prijatelji, poznanici i to jedino je to. Da li bi ti ušla u zadrugu? Ja? Ne bih. Pita Candy sad pita, dok si ti bila, bila si u cijelom kadru, kaže meni Candy, pita je li ušla u zadrugu? Ne, ja imam previše obveza, da. Da. Da, znamo da si izdvojila sada malo vremena, na pauzi si neko, imaš obaveze i večeras. Hvala ti stvarno na tome još jednom. Candy, jel imaš, šta smo još pitali? Pa ne, da je pitamo u kojoj situaciji ona tebi izgledala, ajde da kažemo, najgore, a u kojoj najbolje? Kad si rekla kao ovo ti stvarno nije trebalo i kad si se ponosila njom i rekla je to je moja sestra? Moja sestra, dakle, najbolje je izgledala kada je bila svoja, to jest na sceni. Kada je bila plesala, ono posljednje, to mi je bilo, to mi je realno bilo najljepše, zato jer to je bila ona moja sestra koju gledam svakodnevno. Kada mi je bilo najgore, vjerojatno na dan svih svetih, kada je bila palila svijeću, jer je to bio prvi puta da je palila svijeću za našeg preminulog djeda, a godinu dana prije toga palila je bila svijeću sa njim. Uh-huh. Dakle, u tom trenutku mi je jednostavno bilo onako, samo sam htjela biti uz nju u tom trenutku. Imam samo jedno pitanje, pa posle zapravo slijedi pravo pitanje. Jesi u kontaktu sa fan stranicama i fanovima? Bila sam u kontaktu samo sa dvije fan stranice, da. Dobro. Zato što imamo neka pitanja ovdje koje kažu, konstatuju zapravo, da si više priklonjena zajedničkim fanovima Paule i Frana i onda se postavlja pitanje zašto podržavaš, zapravo zašto Pauline adminke pokreću javni linč protiv Franove mame? Da li znaš nešto o tome? Ne znam, dakle, ja gospođu Pujas osobno ne poznajem. Dobro. Naime, gledajte, stvari sljedeća. Zašto sam bila priklonjena u nekom trenutku života objim stranicama? Ja poznajem to dvoje ljudi. Dakle, ja poznajem Paulu, poznajem Frana, poznajem njihove priče. Dakle, ja sam dio obitelji. Ja sam neko koji je sa njima provodio dane i noći. I s obzirom na to, ja smatram da je to zapravo skroz suludo, zašto bih ja, ako sam ih ja zajedno otpratila, zašto ih ja ne bih dočekala zajedno? Dakle, ja ne kažem da ja trenutno smatram da su Franovi neki postupci odlični, da ja podržavam tu vezu, ali jednostavno imam neku dozu respekta prema toj osobi. Dakle, koliko sam ih bila upoznala, koliko sam ga bila upoznala vani. Dakle, eto. Još jedno pitanje s moje strane, vjerovatno mislim da Candy ima isto jedno. Mene zanima samo jedna stvar, pošto ti najbolje poznaješ Paulu i pretpostavljamo da vi i dosta vremena ste i provele zajedno i u izlascima i tako dalje i delite iskustva, osjećanja, informacije i tako to. Da li misliš da je ona sada zaljubljena u Vladimira? Ne. Ne. Je li ne jer bi ti voljela da je ne ili ne jer stvarno brate, misli da je ne? Ovo ne je bilo pa, ne, baš nije tako, ne bilo najsigurnije. Baš ono znam da nije, brate. Da, ono kao ne. Veruj mi da nije. Zato što smo malo pre tatu pitali da li misli da je to neka vrsta igre i tako dalje, pa je on nešto, mislim, nije to tako video, a ti možda najbolje znaš da li ona proračunala da je možda pametno da bude sada trenutno u toj nekoj priči, jer Vladimir je ono može i da je zaštiti i takav je srčan i ostalo. I mada njoj zaštita, ona djeluje kao inteligentna, pa da, inteligentna djevojka koja se zapravo možda malo igra. To ona zanima.
Pa eto vidite, vjerojatno je samo u ovom trenutku pogubljeno, što je skroz normalno, jer prošli su mjeseci i mjeseci, izdogađalo se sve što se izdogađalo, vjerojatno je samo treba neka potpora, neki dobar prijatelj, neko ko će pružiti zagrljaj, ko će popričati s njom. Dakle, da li je to neko zaljubljivanje? Sumnja. Možda je neko brkanje osjećaja, prijateljstva i ljubavi i svega toga. Ali znam kako je moja sestra, kako gleda i kako je kada se zaljubi i iskreno sumnjam. Sumnjam. Dobro. Šta misliš, koje će mjesto zauzeti Paula? Normalno se nadam da će biti prva. Kao može i druga, ne bi se bunila. Pa, mislim, realno, ne bi se bunila, ali ono, želim je sve najbolje, iskreno. Želim. Reci mi, samo spomenula si da je treba najbolji prijatelj. Ko je najbolji prijatelj, po tvojom mišljenju, njoj u Zadruzi? Mm. Ili ako ih ima više, ti nabroj slovo. Pa, eto, ne znam. Ne znam. Iskreno ne znam. Svako malo bude neki prijatelj, pa se onda pokaže da je suprotno... Tako da, ne bih htjela nikog izdvajati. Da, dakle, ne znam šta će biti do kraja. Da. Ne bih htjela imati neke krive procjene. Stigao je veliki broj pitanja da te pitamo o odnosima svih skoro tamo i svakog za drugara pojedinačno, ali sad nemamo vremena za sve to da te pitamo. Pa nam ti je to možeš prokomentarisati tebi. Najzanimljiviji odnos pored, naravno, Paule. Znači, čiji ti odnos još tamo zanimljivi, da ga ti prokomentarišaš kako ti gledaš na to? Pa iskreno, Miljana mi je uvijek bila zanimljiva. Ona mi je bila zanimljiva, ta njezina majka. Ne znam koji je najzanimljiviji odnos. Znači, Miljan, dobro, ti si naš čovjek, to je to. Da. To je to, a? Pa da, ne bi te više zadržavali. Znamo da imaš obaveza i da si trenutno napustila obaveze zbog nas. Hvala ti što se uključila. Čućemo svakako s tobom nekom drugom prilikom ili ugostiti te u studiju kada budeš mogla doći. To je to. Vrlo rano. Hvala ti, Dina, si veliki pozdrav za tebe. Kad budeš htjela, ti si slobodno i sama javi, zašto da ne. Ostani ako budeš mogla da gledaš Red TV i ovaj ostatak emisije. Mi te pozdravljamo i čujemo se nekom drugom prilikom. Dogovoreno, lijep pozdrav. Ćao, ćao. Hvala, ćao. Fini neki ljudi. Ma da. A? Svi nešto glavno na lagano, to pričica, ljubite brat, razumeš? To ti je moja buduća porodica. Jel da? Šalim se, smo ovo rekao ili pomisli? Jevo te. Ovo je baš kringe. Šta ti pričaš, druže, stvarno je ovo kringe, znači... Toliko neprijatnosti ovaj transfer. Evo dalje, ajmo da se za vas koji ne znate šta znači cringe, kad kreneš da forsiraš, to je transfer blama. To je kad vas je sramota tuđe sramote, brate. Devojka se javi na Viber. Ti vidio ovo, molim te. Okej, u redu. Evo, komentarišu ljudi, lepa je. Ali gledaj, devojka se javi na Viber i ovako on stane ovako kao... Brat moj. Pa, brate, šta ću, volim žene. Tako reaguje na lijepu ženu. Idemo sljedeći pregled dan dok ja malo dođem sebi i sve ostalo. Idi umis. Pozdrav za Eru Ojdanić. Idemo, gledamo. Šta radi Era Ojdanić? Ne znam, brate. Da li je živo? Kako mu je karijera? Da, živimo, vidim. Da li bi se smuvao sa Tarom da nisi dobio potvrdu da žena hoće da se razvede od tebe? Pa mislim, ko bi ostavio ženu ono 7 godina brak i sve to sad, znaš, realno. Misliš sada da sam dobio ili ranije? Ne znam, ne razumem pitanje. Da li bi se smuvao s Tarom ozvaničio vezu da nisi dobio informaciju? Naravno da mi je žena rekla se sklonim i da je rekla da će se razvesti, sklonim bi se kao što sam i rekao juče. Naravno da ne bih poštao bi sve to i to. Ne bi se smuvao. Ja ništa ne razumem sad ovo. Ne bi se smuvao s Tarom. Pa šta? Okej, u prevodu ja sam sad razumio ne bi se smuvao, tako? Ne bi se smuvao, da. Pa ne bi ostavio ženu. Znači, naravno da ne bi ostavio ženu. Okej. Dečko sa Novog Beograda, to je čovjek, ima 40 godina, ja bih rekao da, tako, to mi se desilo, brate, zaljubio sam se, prošlo me, nije mi više to sa ženom što mi je bilo napolju. Stefane, nismo njegovu
toj situaciji... Nismo, Tebra, ali... Ali ušao u vezu sa Catarom, Tebra. Znam, a ne možete izgovoriti to kako misli, veruj mi, brate. Želim da budem sa njom, ne ono... Dok je radio neke stvari, nije žalio... Pa to nam daje dokaz da bi radio. A sada kada je ušao u vezu sa Catarom, sada žali zbog toga što radio ženi. A to je suludo, tako zvuči. Milane, kako ja razumijem, dok je bio u braku, još žena za nije oglasila. Ne, nećeš da budeš tamo, šta ne razumijem? Ko priča o mene? Pa dobro, šta, završili smo tu priču, brate, šta, zajedno smo, to je to. 15:57. Ja lično nisam radila na tome da neko nekog ostavi, nisam radila na tome da se nešto razjebe. Nisam njega, njemu punila glavu da ostavlja bilo koga, niti sam radila bilo šta da se to desi, to se jednostavno dogodilo. Da razumeš? I u tom trenutku kada ja znam informaciju... Jel ti bilo žao u onog trenutka kada si saznala da se oni razvode? Pa plakala je, druže. Jel ti bilo žao? Pitan, je li ti bilo žao? Nije teško pitanje, jeste ili nije? Ja mislim da je sumanuto i da je nenormalno da ja kažem da je meni bilo žao. Meni jeste, ja sam osjećala grižu savesti, ali mislim da je bolesno da je to izgovorim, iskreno. 16:13. Jesam bio pravo ovo što je postao, gdje sam ja kretao. Ti od sebe kontent možeš ti bolesti, od samog stavlja ti kod pop. Samo to, nije meni žao što sam sminom, niti meni što sam smetao. Nije mu te vrlo u srednjoj školi kada puše vodu da šmoči spiti na škole i se je ga je pričetala, ti te tebi treba napredak, ti bi treba vrti neku ambiciju za te. To bi treba gao se. Moramo ti naći nekog tako. Tri sata pred toga pričuju se najbolji, najluši, ja sam njih ljudi. A mene nervira kad ti klimaš glavom dok ovaj govori da ti voliš i dalje Franu. I mene to nervira. Nisam klimala tad glavom, nego sam klimala glavom kad je rekao za pjesmu. Rekla si da je u pravu za sve. 16:14. Da li voliš staru? Ili ti ona služi samo da imaš nekog pored sebe dok si u zadruzi? Na njenom licu se jasno vidi emocije kao i to koliko je čekala trenutak da može da te samo zagrli i poljubi kako to baš ona želi. Ne bi bio sa Tarom u vezi da je suprotno od toga. Znači, to je jasno, da. Da. Jel sad... Ana, tiče me Ana. Tara, si zadovoljna odgovorom? Da, zadovoljna sam. Okej, pa čovjek je rekao sve, samo nije si izrazio tako. Zajedno smo sa Tarom samo... Dobro. Ustani, Tara, da se čujem. Pa zadovoljna sam. Šta je sad on odgovorio? Rekao je da me voli na indirektan način, tako što je odgovorio da ne bi bio sa mnom da je suprotno toga. Je li tako iz svih ovih meseci ti neke stvari govori indirektno? Pa, ne mogu ja da pričam njegove. Što? Pa nek priča ono svojim osjećanjima, kad je sve to počelo i to je to. 16:15. Pitanje za Taru i za Ša. Ko je ljubomorniji od vas dvoje? Ja. Pa jesam ljubomoran, ali realno Tara. Boga mi. Ne, realno Tara. Ja. Real. Vladimir ti je naj... Da, to je najviše. Ne on kao on, njega boli za Taru i za mene. Komentarišeš, a ne moraš gledat u njega. I kad ona komentariše, nikada ti imaš da se mešaš. Nije to gleda, ona, ja sam im milion puta rekao, mogu da dovršem samo da... Samo mu to reci. Rekao sam im milion puta, kad smo Vlada i ja bili u konfliktu to, ne izazivaj, ne komentariši, jer se on potpali, on je takav. Čekajte! Pa ne, kad smo bili u konfliktu. Ali ja s tobom nisam ni bio u konfliktu, ja sam tebi samo rekao svoje mišljenje. Ti si podmukao, brate, i to je to, ti si takav u realu. Podmukao? Milice, daš ti biće tema još da komentarišaš, daš odnos, ja sam podmukao. 16:20. Ja i gledam kako će oni da se guše u svojim govnima. Kakve oni zagrljaje tu imaju. Ja i gledam kako ona njemu liže tu uvo. Ja i gledam, ozbiljno nam kažem. Liže me celo. Ja gledam kako ste vi bedni, kako je to jadno sve i kako ćete se ugušiti u svemu tome. A šta je bedno jadno? I koji su to bedni? Nervirala je sad što je ljubavnica pa sad napušala. Šta je bedno jadno? Nadica nikad u životu nije bila ljubavnica. A šta je bedno jadno? A šta je bedno jadno? Evo, nemaš status nikada. Ne priznajete kao status. Kad mi nije briga? Evo sad ti je rekao da si devojka. Pa šta treba da bude, ne razumeš? Sad će oni da se ženi, možda će otići kod drveta da moli da se... Ne kapiram, kako to nemam status kada je rečeno... Pa neka, lepo je, dan i po, sad ste razinuli. Usto čovjek rekao smo zajedno. Sad ste razinuli, sad se... Prespavali ste, prespavali ste, prespavali ste, prespavali ste. Nikola, infuzija za Nadicu, prespavali ste. Gledaj da mi kaže! Ne, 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 ne,
Fizički su bili rastavljeni 13 godina kad sam se ja pojavila. Između toga je bilo još dve žene i posle toga 13 još 3. 6 meseci, i tako dalje. Nije bitno da vam kažem nešto. Mi smo uvek u super odnosima. Ali vi ste ljubavnica, ja sam devojka. I nikad niko nije plakao. Ali vi ste ljubavnica, ja sam devojka. Jer ti lakše da ja budem ljubavnica, ti devojka. Pa nije mene lakše, to je činjenica. Ne, bi vama bilo lakše da ja nisam devojka. Slušaj, Tara, dušo, ne možeš sa mnom. Ti si meni smešna i bit ćeš smešna. Ali vi ste meni sad preslatki. Gospođa, nikad niste bili. 16 sati i 28 minuta. Ja sam onako kad sam povrijeđena. Meni je žao što sam se onako i ono, ti si me isto iznervirao jako. Ali ja više ne znam kako da reagiram. Evo, izvini zbog ono. Evo, ja ti se izvinjam, ali ti si me isto tražio izvinuti jer si ti reagirao i ne ispravio. Znači, pomirali smo se.